NATO je operaciju bombardovanja Jugoslavije ocenio kao operaciju sa nultim rizikom. Jedino 14 MiG-ova 29 moglo je koliko toliko da im se suprotstavi. Domet raketa njihovih aviona bio je duplo veći. Mogli su da pogađaju MiG-ove i pre nego što ih naši piloti na radarima primete. Prvi put su korišćena kosmička sredstva, sateliti i avaksi, koji su pilotu na displej slali sliku kompletnog neba Jugoslavije. MiG-ovi su bili neremontovani i poluispravni. Dešavalo se da tokom borbenog leta otkaže radar i da pilot u borbi sa 30-ak NATO aviona ne može da lansira raketu. Bez obzira na sve, komande i naređenja su se tih dana bespogovorno izvršavale. Oko 20 časova i 15 minuta na aerodrom Batajnica stiže naređenje da poleti MiG-29 i da se suprotstavi avionima NATO-a koji su već počeli da bombarduju Jugoslaviju. Majoru Nebojši Nikoliću naređeno je da poleti ka Bečeju, gde ga očekuje veća grupa neprijateljskih aviona. Nikolić poleće iz pripravnosti broj 2 i otkriva da je na avionu neispravna kursna navigacija. Neposredno iza samog poletanja, pre uvlačenja konfiguracije aviona, osetio sam eksploziju u blizini aviona koja je zabacila avion. Ispravio sam i nastavio sa poletanjem. Prebacio sam radio stanicu na kanal čete za navođenje koju sam dobio i pokušavao da uspostavim vezu sa oficirom za navođenje. Pokušao sam 3 puta, nijedno mi nije uspelo. Uključio sam radar odmah nakon poletanja, vidio sam da je neispravan. Grabeći u visinu na 3000 metara išao sam prema zoni očekivanja koju sam dobio, bila je zona Bečej. S obzirom da su već se nalazili iznad Beograda, oni su me gađali raketama koje sam ja osjećao i koje su eksplodirale u blizini aviona i svaka ta eksplozija je zbog razlike u pritisku zabacivala avion levo ili desno. Ja sam ga ispravljao, dostigao sam visinu 3000 metara i počeo da manevrišem, gledajući da ti manevri ne budu toliko energični i jaki, da ne bih izgubio poziciju tih svetala, poznatih svetala, mesta i gradova prema kojima sam trebao ići. U Nišu su se te večeri u pripravnosti nalazili piloti Dragan Ilić i Iljo Arizanov. Major Arizanov poleteo je prvi u pravcu Kosova i Metohije. Ilićeva zona očekivanja je Kuršumlija. Nakon uspostavljanja veze sa oficirom za navođenje, prvo što sam čuo od njega je bilo da li ste vi plavi ili crveni. Malo sam bio zbunjen jer smo pre toga već videli da su dejstva po Jasrepcu počele, ali pošto sam vidio da je to mlađi kolega koji je radio kao oficir za navođenje, bilo mi jasno da su dejstva u stvari počele i da možemo da nastavimo tamo kuda smo krenuli. Prvu informaciju i faktički prvo navođenje bilo je idite prema zoni Kuršumlija u kursu 200. Neposredno posle toga imate cilj u kursu 180, okrenite na levo, cilj vam je na visini 75 metara na daljini 90 km. Meni je odmah tokom voženja došlo do otkaza radara, tako da pouzdanost radara nisam znao kako će biti tokom leta. Dešavalo se zbog tehnike u kakvom je bilo stanju da i sa otkazom radara, radar u vazduhu u određenim modovima radi. Taj cilj koji mi je on dao u kursu 180, ja sam imao na radaru i tu se najverovatnije radilo o kurstarećoj raketi, jer jedina sredstvo koje je moglo na toj visini ići u takvim uslovima je upravo bila ona. Taj cilj nisam mogao da zahvatim radarom, tako da sam sledeći cilj dobio u kursu 220
Taj cilj je bio na 90 km i visini 100 metara. Nisam mogao da ga zahvatim sve dok nije došao do daljine negde oko 30 km kada sam dobio odraz na radaru, ali samo u režimu osmatranja. U režim zahvata kada bi je mogla raketa da se lansira, to nisam mogao da ostvarim. Zato što je radar već svoje rekao tokom voženja da je neispravan i da je nepouzdan i bilo je za očekivati da to neće moći da se uradi. Treće moje navođenje bilo je na faktički osnovnu grupu koja je išla iza krstarećih raketa i bilo je okrenite u kurs 220, imate neprijatelje na 10.000 metara i daljina je bila nekih 50-60 km. Ilića je oficir za navođenje usmerio na grupu neprijatelja. Dešavalo se da naš pilot krene u borbu protiv 30 NATO aviona. Postojala je presija da mora da se obori neprijateljski avion. Kapetan prve klase Milenković dobija tajni zadatak. 5. aprila, posle dvočasovnog dežurstva u toku noći, tada sam legao da odmaram i pozvao me kolega, kaže treba da se ide kod komandanta u vezi nekog dogovora. Smatrao sam tog trenutka da idemo svi, pravimo neku akciju ili bilo šta. Kada sam se probudio i kada sam pitao ko ide, ispostavilo se da idemo komandant puka, komandant eskadrile, najiskusniji pilot i ja. A da vam kažem da sam ja u suštini uvek barem važio za jednog drčnog pilota i bio sam i najmlađi, među najmlađima na tom avionu, tako da nisam video sebe u toj priči zašto ja sa komandantima i sa najiskusnijim pilotom. Tek kad sam stigao tamo kod komandanta, kad smo pravili taj dogovor i kada je komandant rekao da bi valjalo oboriti U-2, našao sam se u svoj toj priči. Našao sam se i baš zbog toga što sam drčan i takav kakav jesam, u šali sam rekao ne jedan, zašto ne bi oborili 2? Svako veče tih i pre agresije, a naročito u toku agresije su leteli U-2, naše jedinice vazdušnog osmatranja i javljanja su ih konstantno otkrivale i rodila se ideja zašto ne bi oborili taj U-2. Taj U-2 u svim normalnim uslovima, kada se planira obaranje, ide ne manje od jedne eskadrile aviona. Iz razloga, zato što on leti na velikoj visini, zato što leti uvek uz pratnju ne manje od 2 formacije, to jest 2 odeljenja lovaca koji njega štite. I iz tog razloga to može slobodno da se kaže da je bila nemoguća misija. Nije nemoguća misija, bila je moguća iz razloga samo sa iznenađenjem, da u trenutku kada taj avion poleti, to jest kada se pojavi na nebu, da u što kraćem vremenskom roku, pri maksimalnoj brzini uzdizanja, to jest na forsažu, popeti se na visinu od nekih 15.000 metara, pod uslovom da je on tada u prednjoj polusferi, ako se gađa da bude na manje od 20 km ili u zadnjoj na manje od 10 km, pretpostavka je da bi mogao da se obori. Dok kapetan Milenković čeka da poleti na U-2, na aerodrom Ponikve stiže drugo naređenje. I tamo kad smo se iskinuli, da kažem, i polegali, u oko 11 sati, znači 23 otprilike tačno, zazvoni, mi ga zovemo ovako popularno zrkavac, telefon za uzbunu i ja se javljam na telefon, daju nam signal 1 u broj 1, poletanje 6.000 metara, zona očekivanja Kruševac, sletanje u Niš. Ode ja u auto. Broj 1, idemo! Kada sam dao znak za uzbunu i počeo to oblačenje, znači samo uniformu sam navukao i zakačio gornji deo antigeodela, kacigu uzeo u ruku i otišao u vozilo zajedno s majorom Milenkovićem. U vozilu sam nastavio to oblačenje i samo sam razmišljao o tome kako da ne propustim neki detalj u pregledu aviona, u pokretanju aviona. Nisam nešto posebno žurio kad sam seo u taj avion.
baš iz tog razloga da ne pogrešim nešto u tim radnjama. O drugim stvarima nisam ni razmišljao, jer nemaš ni vremena da razmišljaš. Misliš samo o zadatku i to ti je prioritetno. Ne možeš da misliš ni na porodicu, ni na drugove, ni na nikog drugog. Samo misliš na to što treba da uradiš. Orao 356, slobodno pokretanje što pre na pristup. 356, QFE 966, zona očekivanja Kruševac, 6000 metara, javi traverzu Užička Požega. Ja sam potvrdio, došao u zonu Kruševac, opet sam im rekao da sam u zoni Kruševac, na 6000 metara rekli su mi budi u jednom od korza, levi ili desni, i čekaj ostale instrukcije. Napravio sam nekoliko osmica u zoni Kruševac i u jednom momentu moj uređaj SPO za ozračivanje je, kažem, podivljao. Čuo sam zvuk u slušalicama i on je sav se zasvetlio i trperio. To znači da sam bio u zahvatu neprijatelja, da je već opalio na mene raketu i da imam vrlo malo vremena da reagujem, da izbegnem te rakete. Nikolić je sa aerodroma Batajnica poleteo ka Bečeju gde se očekivala veća grupa NATO aviona. Uočen je već pri poletanju i lansirane su rakete ka njemu. Uspeva da ih izbegne i nastavlja let ka zoni očekivanja. Nalazi se iznad Titela. Jedna od tih raketa koje sam ja osetio, ne znam, bilo ih je, pretpostavljam, i više koje nisam, je izazvala plamen sa desne strane aviona i kabina se nalazila u vatri, plamenu i dimu. Pokušao sam palicom i pogledao, avion je bio upravljiv, međutim nisam vidio ništa vani. Javio sam na kanalu radiostanice na kojoj sam bio svoju poziciju, visinu i da sam pogođen u plamenu i da moram iskočiti. Iza toga sam povukao ručice za katapultiranje i iskočio. Avion je pogođen još jednom raketom iza mog katapultiranja. Kabina se odvojila, za njom sam krenuo naviše. Stabilizirajući padobran je aktiviran, iza toga se aktivirao i glavni padobran. Ja sam padao negde na ušću Dunava i Tise. Znajući da je taj predeo dosta močvaran, da ima dosta kanala, namestio se u sedišnim vezama i čekao dodir sa zemljom. Pa nekih 30 sekundi je trajao moj let padobranom, možda i više, tada su sekunde veoma velike, a čovjek nema vremena da ih broji. Major Ilić poleće sa niškog aerodroma i leti ka Kuršumliji. Oficir za navođenje mu javlja da na 10.000 metara i na rastojanju od 60 km ima grupu neprijatelja. Pre toga sam se nalazio na visini 3000 metara i u tom penjanju od 3 do 4.500 metara dolazi neposredno ispred aviona sa desne strane nosa do eksplozije, do jedne vatrene kugle kroz koju se par trenutaka, to su deliće sekunde, avion je prošao kompletan sa desnom stranom i sa nosnim delom kroz tu eksploziju. Došlo je do pucanja čeonog stakla, do otkaza osnovne PVD instalacije, znači koja se bavi merenjem brzine i visine na kojoj se avion nalazi. Prvo što sam uradio je, pošto je bila noć, sa baterijom sam osvetlio staklo da vidim u kakvom je stanju. Ono je popucalo, ali se držalo, znači u kompletu, nije se raspalo. Sa prebacivanjem na pomoćnu pitostatičku instalaciju uspostavilo se pokazivanje instrumenta. Znači, javio sam oficiru za navođenje da prekidam sa zadatkom, da se vraćam prema aerodromu. Oficir me je uputio u smeru aerodroma Niš i ja sam sa jednom smanjenom brzinom od nekih 450 km na sat vraćao se prema aerodromu Niš. To je bila sreća u svemu tome da nije došlo do direktnog kontakta sa sredstvom, nego sam ja prošao samo kroz
eksploziju nekog sredstva koje je eksplodiralo neposredno ispred mene. Postoji varijanta da je i sa zemlje i iz vazduha to sredstvo došlo. To bi moralo da se malo podrobnije pogleda i ispita koja je vrsta eksploziva ostala na avionu i kako, a to u tom periodu je bila zadnja stvar koja je nekome pala na pamet da bi radio. Pilot Dragan Milenković dobio je zadatak da obori U-2, izviđački avion koji leti na 20.000 metara u pratnji nekoliko lovaca. U-2 su samo Rusi uspeli da obore. Milenković 2 dana provodi u čekanju da zazvoni telefon i da krene u svoju visokorizičnu misiju. U tim pripremama ja sam predložio da kad se izda komanda za moje poletanje, da se ujedno u isto to vreme izda komanda i za uključenje tih zemaljskih radionavigacijskih sredstava. A u šali mi je kolega rekao, pa šta ti misliš da slećeš? Ja sam tehničarima rekao samo da zahtevam od njih u bilo koje doba dana ili noći, hoću da mi je avion ispravan. Piloti koji su bili na Ponikve, to je nas dvojica što smo došli i trojica koji su se tamo nalazili, njih sam sakupio i saopštio im u suštini o čemu se radi, s kojim razlogom i zašto sam ja došao. Saopštio im, svi su jednostavno u čudu pogledali, pa sad je to moguće. Ti nemaš nikakve šanse. Kažem, tako je kako je, probat ćemo, pa ako uspemo. I to, od tog trenutka ta misija dobiva ime nemoguća misija. Postoje tu par anegdota. Jedan od kolega u trenutku da bi mene opustio, jer je video da non stop o nečemu razmišljam. Kaže, prijatelju, ja malo gledam u zvezde, bavim se astrologijom i znam da će sve ovo da se završi, a mi ćemo negde nakon ovoga sedeti u kafani i piti piće. Nasmejao sam se i onako u šali rekao, ne treba mi takva uteha, ne boj se, nisam još uvek toliko se prepao i nisam u strahu. Moj Bog. Neće onda u ovome da spavaš. A, Boga mi, ako me noća stignu, šta da radim? Oni su krenuli na spavanje i normalno, kako i dolikuje, svukli se da bi se odmarli. A moj postupak je bio da oblačim visinsko odelo. To je odelo koje je po svakom pilotu napravljeno da bude strogo uz telo i ima creva koja naduvavaju vazduh u slučaju dekompresije kabine. I izuzetno je neudobno u tome spavati. Ali razmišljajući o tome da li spavati u tome ili se možda u jednom trenutku buditi i isto oblačiti to, ipak sam odlučio da spavam u tome. Što se, da kažem, na neki način i pokazalo ispravno, jer to isto veče možda je prošlo, ne mogu sad da kažem tačno koliko je sati bilo, ali možda je prošlo sat vremena od kako smo mi legli da spavamo, začuo sam zvuk aviona, što mi je bilo izuzetno poznato, jer su ovde na Batajnici svih 11 dana dok smo bili tu svako veče neprestano bombardovali. Čuo sam zvuk aviona i čuo sam zvuk raketa. Kažem, evo ih počinju. Pilot Boro Zoraja je u zahvatu neprijateljskih aviona. Rakete su ispaljene ka njemu i on ima još nekoliko sekundi da manevrom proba da ih izbegne. Zategao sam palicu u jednu od strana, sad se ne sjećam levo ili desno i potegao na gore. I ja sam vukao levo i desno, menjao sam zaokret i sve vreme penjao na gore. Došao sam negde od 8.000 metara kada sam ispao iz tog zahvata. Znači, taj uređaj SPO prestao da radi i prestao da se čuje zvuk u slušalici. Bravo 356, ispao sam iz zahvata, dajte mi podatke o neprijatelju. Volim Orao 356, da li se čujem? Volim Orao 356, da li se čujem? Ja sam ponavljao nekoliko puta te poruke i slobodnim lovom sam počeo da smeram, da tražim neprijatelja. Došao sam do 6.000 metara i u kursu negde oko 100, između 130 i 140, ugledao sam 3 cilja. Ja sam najbliži zastrobio i ostvario zahvat na njemu. Znači, radar je prešao sa osmatračkog režima u nišanski režim. Taj režim mi omogućava da vidim znači, na kojoj su daljini ciljevi. Cilj je bio na daljini oko 35 km i kretao se ka meni. Moje sledeće je bilo da prebacim preklopku za lansiranje rakete, što je vrlo, da kažem, vrlo se brzo približavamo jedan drugom. To je bilo
sve u svemu nekoliko sekundi, da on je već sišao, odnosno cilj je došao na 30 km, kad u tom momentu oni mene ponovo zračivaju i SPO uređaj počinje da opet blinkuje da sam u zahvatu i radar ispada iz zahvata. Znači, moja opet sledeća reakcija je bila da jednostavno pobegnem toj raketi koja je ponovo lansirana na mene. Opet sam negde na 2000 metara ispod 6, znači na 4000 metara ispao iz zahvata i opet sam počeo da od njih tražim. Radar sam prebacio na režim Dagon, teranje ili gonjenje i počeo da ih jurim. Sad su bili na negde oko 45 do 47 km, zaglavio sam gas i sa oko 1000 km jurio za njima. Šta sad? Javio mi se samo bojazan da opet rakete neće sići, pošto nisam u zahvatu imao signalizaciju podvešenosti raketa. Ja sam i tu jedno 3 minuta možda malo više. Gonio se tih 1000 km i oni su pomerali se ka jugu skroz, znači od tog kursa su išli prema kursu 190 otprilike. Ja sam već tu prilazio granici Makedonije, da kažem, Bugarske, kad sam u jednom momentu odlučio da prekinem. A šta se desilo tad? Desilo se da su ta 3 cilja koje sam ja imao ispred sebe, da su se razdvojila. 2 su krenula cilja levo i desno, a 3. je nastavio pravo da ide. Ja sam u tom momentu odlučio da prekinem i okrenuo sam avion u sever i krenuo prema Nišu. Moj let je trajao 40 minuta i to jeste najduži let tokom agresije. Major Nebojša Nikolić pogođen je iznad Titela. Uspeo je da se katapultira i pada na područje sela Knićanin. Mesto na kome je pao avion nalazi se na ovoj njivi ovde i on je svo vreme od pada, dok sam god bio u ovom području, goreo. Mesto na kome sam ja pao i prizemljio se nalazi se ovde, nekih 300 metara udaljeno od samog aviona. Kada sam pao na njivu, oslobodio sam se padobrana i prvo što mi je palo na pamet je da zapalim jednu cigaretu i razmišljam o tome kako ću se iz ove njive izvući i na koju stranu. Rešio sam da idem u pravcu Čente upravo zbog Zrenjaninskog autoputa na kome se nalazilo nekoliko vozila u prolasku. Išavši prema Čenti, naišao sam na veliki kanal koji mi nije omogućavao da pređem sa one strane, odnosno da dođem do samog autoputa. Popevši se na nasip kanala, video sam da se kraj aviona koji je goreo nalazi patrola policije, pri čemu sam ispalio 2 crvene rakete da bi me uočili. Nisu me uočili, oni su veoma brzo iza toga otišli sa mesta, a ja, s obzirom da sam računao da će oni javiti nekome da je avion u plamenu i da će verovatno neko doći da ga gasi, rešio sam da se vratim prema samom avionu. Naišavši na ovaj manji kanal, po mraku nisam video nijedan prolaz i tu sam sačekao, odnosno čekao vreme da se koliko toliko nešto može videti kako bih došao do prvih kuća. Na televizoru je u tom momentu pre objavljivanja da smo napadnuti, sve išla serija Esmeralda, gledali smo je u krugu porodice, negde oko 20 i 30 po nekoj mojoj proceni, pozvao me jedan prijatelj, ja sam izašao napolje i na nebu iznad mene vidim jedan bljesak. Onog momenta kada je Esmeralda pala s konja, supruga koja sedela i gledala seriju na televiziji mi je rekla, evo pade Esmeralda. Ja sam bio u tom momentu na terasi i kažem, ne samo da je pala Esmeralda, nego pade nešto i sa neba. Znači, neka situacija, znači pada naš, sada kasnije kad smo snovili da je naš avion, pada Esmeralda sa konja i to je takva situacija. Ja bljesak nisam video, sam odmah posle pada, čuli smo kao pao avion, odmah smo palili kola, ja, sin, zet i odmah smo došli na licu mesta. I boga mi smo gazili blato do članka i prišli smo, ja sam vidio i rakete na krilima i sve i taj top na njemu isto.
Onda smo vidjeli kako drugar stavlja zaustavni padobran u gepek, u tom dolazi policija, uzima padobran i rasteruje nas odatle da bežimo u selo, da ne smemo da budemo tu. Pa u selu su već počele priče da smo oborili neprijateljski avion. Dolazilo se onda do mesne zajednice, međusobne priče drugara, prijatelja, već ulazi strah i u narod šta će se bombardovati, gde i kako, i onda je mali nemir i ovo sve. Znači, niko nije u tom trenutku sigurno mogao da kaže to je neprijateljski avion ili je to naš avion do zore. Pa onda kad smo se povukli malo, onda smo prišli dalje naš avion i onda je jedan tu, ja ne znam, sad ne mogu da se setim dalje, Jack Bora, rekao, ma to je izgleda naš MiG-21 29. Pa zvali smo, pilot, javi se, života mi, evo tu ima istina. Ali nismo ništa čuli. A da idemo, bilo je stvarno veliko blato. Evo ko sada, možda i malo gore bilo. Nikolić je pogođen oko 20 sati i 30 minuta. Služba spasa dolazi po njega tek nakon 5 sati, u 1:30 posle ponoći. U to vreme čuo se zvuk helikoptera. Pogledao sam i prepoznao siluetu gazele. Ona je sletela neposredno u blizini gorućeg aviona i za to vreme sam ja pokupio travu kraj kanala, zapalio je i helikopter pri podizanju sa mesta je uočio taj plamen, sleteo kraj mene i odatle smo otišli dalje na aerodrom Batajnica. Prve noći bombardovanja sa Batajničkog aerodroma poleteli su piloti Nebojša Nikolić i Ljubiša Kulačin. Iz Niša su krenuli Iljo Arizanov i Dragan Ilić. Na Ponikvama te noći u kokpit aviona seda major Predrag Milutinović. Ja sam već bio pripreman, samo sam uzeo kacigu i potrčao sam prema kaponiru da mi je bio avion. To je trajalo nekih možda sve u svemu 4 do 5 minuta, znači od momenta dolaska na avion, pokretanja i izrulavanja na pistu. Dao sam forsaž, poleteo, dobio sam zonu Sjenica i taj deo prema Kosovu, taj pravac. Kroz glavu mi je prošlo to, sad ćemo da vidimo, mislim, ono što se kaže, više puna nam je glava vaših, mislim, uslova, ispiranja mozga i jednostavno bezobraznog ponašanja. U letu prema zoni prebacio sam prekidač sa režima navigacije u borbeni režim. Međutim, na displeju mi je ostala slika navigacije. Pilot Dragan Milenković je u avionu. 3 dana pre toga dobio je naređenje da obori U-2. Milenković je bez pogovora prihvatio zadatak i čekao trenutak da krene u nemoguću misiju. Komanda je 8. aprila ipak bila mnogo razumnija. Milenkovićev cilj više nije U-2, već formacija lovaca i bombardera. MiG-29 u koji je seo toga dana imao je neispravnu kursnu navigaciju. Znam da je avion neispravan, ali ako ja ne poletim, tog trenutka nema niko drugi da poleti. Pitanje je bilo poletiti ili ne. Bila je jednostavno odluka na pilotu. Nikoga ne može čovek da krivi iz razloga zato što sam ja poleteo na ne tako neispravnom avionu. Jednostavno moja je odluka bila. Ali sam smatrao da ću više učiniti time što sam poleteo, nego ako ostanem i vratim se nazad. Pre poletanja, znači, dobio sam da idem na Kosovo i Metohiju na 5000 metara. Poleteo sam na forsažu, okrenuo prema Kosovu, ali nikoga nisam imao na vezi. Odra, Jastreb 333, ispred Raške 3000 metara, dajte mi informaciju i da li me neko čuje na ovom kanalu. Delta, Jastreb 333, da li me neko čuje na kanalu? Zona, Novi Pazar, Tutin, 5000 metara, kurs 130 do 180, pojačano smatranje.
tako sam se i ponašao. Krenuo sam u slobodan lov, uključio sam radar i sa blagim nagibom, levo i desno, posmatrao vazdušni prostor. U trenutku kada sam bio u nekom levom nagibu i otprilike u kursu oko 110 stepeni, video sam na nebu tragove. Onda sam dobio signal o ozračenosti na mom SPO. To znači da sam ja bio u njihovom nišanskom radaru. Major Abdul Emeti je u pripravnosti. U kasnim večernjim satima stiže naredba da MiG treba da poleti. Emeti naslućuje da je u pitanju ozbiljan cilj, jer je u toku dana na nivou eskadrile odlučeno da poletanje naših aviona više neće biti. Pista je te večeri ostala neosvetljena. Emeti ipak odlučuje da poleti. Smanjio sam ih na kratke farove da bi mogao da vidim, jer kad sam ih prebacivao na duže, ništa nisam vidio, zbog te neke sumaglice. Znači, na većoj daljini imao sam odbljesak koji mi je smetao. I onda sam stavio farove na kratko, otpustio ležno veze maksimalno da bi mogao da se nagnem što više mogu prema vetrobranu, da bi mogao prilikom uzdizanja nosa i poletanja da vidim liniju za poletanje. I tako sam poletao. Maltene sam brojao sekunde da ne bi slučajno postojala opasnost, pošto je avion prepun bio, znači i goriva, i municije, i raketa. Znači svaki silazak sa piste bi značilo katastrofu. I znači morao sam vrlo precizno držati srednju liniju, onako koliko sam vidio, prilike 1 do 2 crte sam vidio i to sam morao da držim sve do brzine za odlepljenje. Radar je bio uključen i momentalno sam već bio, što se kaže, u nečemu što do tada nisam mogao ni da zamislim. Znači radar je bio pun ciljeva. Znao sam da je polovina tih ciljeva da su u stvari lažni ciljevi, da su to smetnje. Umetanje bilo od naših zemaljskih stanica ili od njihovog avaksa ili aviona za radioelektronsko ometanje. U tom momentu sam je video jedan bljesak, znači sa donje desne strane. Stao sam trenutno, pomislio sam gotovo. Po meni to je bilo dejstvo sa zemlje. Ništa se nije desilo, on sam nastavio dalje. Sa penjem odlučio sam da budem na visini 1500 metara i da podesim najbolju brzinu koja meni odgovara, nekih 850 km, i sa tom brzinom i sa tom visinom će mi dati najviše šanse da mogu da uđem u neku borbu dalju, eventualno koja bi došla. Sve više mi je smetao oficir za navođenje koji bukvalno nije mogao da uspostavi vezu sa mnom. Znači, njegove informacije su bile takve da su mi smetale. Sad je počeo da mi smeta, jer vidim da ne mogu. Čak sam mu rekao da slobodno se dere koliko god može, da mi da cilj. Znači, više me nije zanimalo ni neke duže depeše, samo kratko i jasno, daj mi cilj. Ništa se nije dešavalo, došao sam negde, otprilike je prošao Pančevo. Tada sam primetio u nekoj masi, znači do tada sam sve vreme vršio zahvate, ispadanje zahvata, manevrisao levo desno. Vidio sam jedan cilj nakon prebrisavanja antene. Vidio sam jedan cilj koji mi otprilike dolazio sa leve strane iznad mene i ukoso. Po brzini, po pravcu mi je delovao kao najjači i najjasniji cilj. Prebacio sam na njega zahvat i dobio zahvat. Pilot Predrag Milutinović poleteo je sa aerodroma Ponikve. Odmah je video da mu radar na avionu ne radi i da on u nekoj eventualnoj borbi neće moći da ispali ni jednu raketu. Ipak je gorivo curilo, što bi se reklo, i ponestajalo, i jednostavno sam doneo odluku da nema svrhe više dovesti sebe u situaciju, znate, jer nemate ni kontakt ni sa našim oficirima za navođenje, nisam imao u tom momentu ni radio vezu. Rekao, bolje ipak da gledam da sletim na najbliži aerodrom, da popravimo u tom momentu taj kvar i opet da poletim. Mislim da je to svrsishodnije i pametnije. I onda sam u tom momentu stupio u kontakt sa oficirom za navođenje, koji me uputio na aerodrom Niš, idem na sletanje. UTM 130 stepeni. Razumeo. Hoćete li da slećete iz prave ili preko grada? 910 i sve jedno mi je.
Otprilike sam bio nekih 600 metara iznad terena. Znači, kad sam završio konverzaciju u smislu, kad me pitao da li da sletim iz prave ili preko grada, na uređaju avionu mi se upalila signalizacija da sam ozračen sa radarom, ali sa zemlje. Ja sam pomislio da možda verovatno rada sletni radar s aerodroma u Nišu i dok sam tako to razmišljao, odjednom sam osetio, znači, eksploziju i udarac od pozadi. Oko sebe vatrena lopta, oko celog aviona, mislim. Javio sam samo, pogođen sam, video sam da je avion neupotrebljiv, pogledao gde su ručke za katapult i katapultirao se. Kad sam pogledao gore i video taj padobran, osetio sam nešto da me udara po levoj nozi. Ja sam pomislio, rekao da nije otpala noga, možda od katapulta, pa date kombinezon vas udara i pogledam krajičkom oka, vidim gurtna od čamca, koji je bio privezan, znate, za gurtno nas od sedišta, taj kanap, lebdio je čamac dole naduvan ispod vas i udarao vas. I onda sam padao, tako, jedno, možda, što se kaže, jedno minut i po, dva i zaustavio sam se na zemlji u krošnji drveta. Dragan Milenković je u zahvatu neprijateljskih aviona. Video je na nebu dva bela traga i shvatio da su to tragovi raketa koje su lancirane prema njemu. U pitanju su sekunde. Milenković povlači palicu i kreće velikom brzinom u manevar smanjenja visine. U trenutku kada su rakete promašile moj avion i mene, ja sam imao opterećenje preko 9G i samim tim udaljenost od momenta njihovog lansiranja do mesta gde su me one mimoišle je bila preko 100 km. Tako da je samim tim one su izgubile svoju brzinu i izgubile su mogućnost manevrisanja. Uz moje manevrisanje sa velikim opterećenjem stvorili su se uslovi da one promaše moj avion. 2 minuta sam bežao dok me nisu prošli. I 2 minuta sam bežao još dok se nisam izgubio iz zahvata protivničkih aviona. I tako sam smanjio brzinu na 500 km na sat, visinu na 500 metara i krenuo prema zapadu. U tom trenutku dobivam zahvat sa zemlje. Šta da kažem? Baš imao sam jednu vrstu besa u sebi. Znajući da sam izbegao rakete lansirane sa vazduhoplova, sad mi je jednostavno, taj bes je sastojao se u tome, zar treba sada sa zemlje da me obore. Međutim, taj zahvat je trajao svega jedno 30 sekundi i prestao je. Bio je najveći problem kako i gde sleteti. Na radio vezi i dalje nisam imao niko. Tražio sam na kanalima jednom, drugom, trećem, probavao da nekog dobijam. I sve do trenutka dok nisam približio se Kraljevu i dok nisam ušao u domet ručne radiostanice koje je imao kolega na Erdu. Se javio na kanalu i on se javio, da kažem, laknulo mi. Izvršio sam sletanje sa minimalnom količinom goriva i tek posle sletanja, što sam se tek kasnije raspitao, krenuo je jedan, da kažem, adrenalinski šok. Počele su da mi se tresu noge. Teo sam to da suzbijem, da prevladam, međutim, ipak je to bilo, čini mi se, jednostavno su noge se tresle. Kad sam sleteo i kad sam izašao iz aviona, jednostavno samo sam seo, baš iz razloga da od tih svih ljudi sakrijem to što je. Kad sam razgovarao posle sa doktorima i stručnjacima, klasika, kaže, adrenalinski šok. Pilot Abdul Mehdi je na nebu iznad Pančeva.
Po poletanju ne uspeva da uspostavi vezu sa oficirom za navođenje i u slobodnom traganju uspeva na radaru da uoči neprijatelje. Emeti jedan cilj postavlja u zahvat. Potrebno je još samo malo pa da pritisne dugme za lansiranje rakete. Neprijateljski cilj je u zahvatu. To je trajalo negde možda 2 sekunde, možda duže, možda kraće. Nije se ništa upalilo za lansiranje, lansirao bi raketu, bilo sam već spreman. Falilo me možda još sekund i pol. Za lansiranje sam već video, čekao sam. Znao sam da zbog brzine njegovog prolaska verovatno će ispasti, ali moram da ga vidim. Pa raketa kao raketa. Ako nema stvarni zahvat, a siđe sa lansera, ne bi pala negdje. To je 250 kg eksploziva i to nije baš uputno. Znači, morao sam da imam minimum 2,5 do 3 sekunde zahvat, da stvaran bude cilj, da raketa dobije stvarne podatke od računara i računar da da dozvolu za lansiranje. Računar još nije dao dozvolu, nisam još dobio signal za lansiranje. On je ispao iz zahvata, ja sam ostao u strumom penjenju gore, čekao sam. U tog momenta sam dobio ja zahvat. Prebacio sam avion u prevrtanje s tom namerom da sam upamtio smer otprilike odakle sam dobio to zahvat. Počeo sam da ubrzavam avion na 1000 km/h da bi što brže prišao tome nečemu što sam ja pretpostavio da je bio cilj. Prešao sam Dunav i već sam bio u kursu dole prema jugu. Tada sam čuo nešto što mi se učinilo kao poznat glas. Kurs 320. Ponovi, čuješ se jedva za 0, govori glasnije slobodno. Ako sam te razumeo, u kursu 320, penjanje na 2500. To znači sad da su me okrenuli potpuno u suprotnom smeru od onoga gde sam ja se zaputio. I tog momenta to mi je bilo čudno. Tad sam pomislio ovo je nešto nenormalno. Jer po meni, znači sad sam okrenuo leđa onome što sam ja smatrao da je moj cilj. Sad sam krenuo da osmatram prostor na severu. Tu je bila potpuno drugačija situacija od onoga što je do tada bilo. Znači tamo nije bilo toliko smetnje, nije bilo skoro ništa od ciljeva. Po neke cilje koje sam brzo sve pregledao, izvršio sam i osmatranje i zahvatem, tu nije bilo ničega. Još jednom ponovi, razumeo sam trap. Da. Letanje. Rekao, otko sad sletanje trap? Ja nisam ni očekivao da ću da se vraćam na sletanje. Nisam ni pomišljao da ću se vratiti nazad na aerodrom sa koga sam poletao. Tamo nije bilo ni svetla, ni ničega. Predrag Milutinović pogođen je dok je bio u fazi sletanja ka niškom aerodromu. Pogođen je na 600 metara nadmorske visine iznad Jastrevca. Katapultira se i svoj let završava u krošnji drveća. Mi smo se tog trenutka pošteno bili uplašili, nismo uopšte ni znali ni ko je ni šta je, razumeš? On kaže da je pilot, da je najebao, tako rekao, kaže, da kažem sad kako je rekao, kaže jebaš mi majku, kaže, ja sam mislio da su ovi, šta znam ko je bio. Čovek kad me video onako u uniformi, u kombinezonu sa kacigom, kad sam rekao ko sam i šta sam, malo je ono bio iznenađen, nije očekivao tako gosta tu noć, jer verovatno pretpostavljam, ne znam da li je bio i upoznat da je u tom momentu počeo i rat. Prvi mak sam se iznenadio, mada u isto vreme oslobodio kada sam čuo da smo igrom slučaja prezimenjaci i onda bilo mi je nelogično da je neko stran. Prihvatio sam da je naš čovjek. Drugi dan smo išli, posle smo se skupili tu iz sela nas 10, išli smo da pronađemo sedište, pa smo onda našli s ove strane brda, bilo lepo, vidjelo se, dvogledno smo našli tačno gde se zakačio bio padobran. Kad smo vidjeli padobran da je visoko, relativno visoko zakačen i nismo imali drugog izbora, moralo je drvo da se poseče. I onda ne znam da li Zoki ili neko od nas kaže, šta čekajte, mora prvo da pitamo šumare, ne smemo da diramo to. Ne, ali nije šala, stvarno smo zvali šumara, znaš, jer u tom vremenu smo mi brali drva. I pošto sad ispada da je se namestila šansa da mi osjećamo drvo, razumiješ? Onda bolje da se konsultujemo sa prepostavljenim iz šumske sekcije. Tokom 78 dana NATO bombardovanja, 11 MiG-ova 29 poletelo je u pokušaju da se suprotstavi neprijatelju.
6 migova je oborano u vazduhu, dok je 5 uništeno na zemlji. Poginula su 2 pilota. Zoran Radosavljević oboren je 26. marta iznad Bosne i Hercegovine, na teritoriji opštine Bijeljina. Imao je 34 godine. Poginuo je i komandant 204. lovačko-avijacijskog puka Milenko Pavlović, koji je svog mlađeg kolegu izbacio iz kokpita aviona i u let protiv superiornijeg i mnogobrojnijeg neprijatelja krenuo sam. Oboren je iznad Valjeva, njegovog rodnog kraja, 4. maja 1999. godine. To jeste bio generalni utisak, da su piloti tada po svaku cenu morali nešto da urade, jer mogu vam ispričati i detalj. Kad sam sletao, znači mene je dočekao komandant Pavlović i normalno tražio je da mu ispričam sve detalje. Ja sam mu kazao sve kako je išlo i onda u jednom momentu sam mu rekao i za taj slučaj dejstva sa zemlje. I ispričao sam za taj detalj da sam bio blizu za lansiranje. I on je kazao, zašto nisi lansirao? Mogo si. Pa rekao, pa ju slušaj. Znaš i sam da ne mogu da lansiram raketu dok svi uslovi ne budu steknuti da se to uradi. On kaže, pa znam, ali ja tako kaže, ja pričam. Kaže, nemaš pojma, kaže, koliki pritisak vrše na mene. Kaže, da se lansirao tu raketu, sad bi te nosio na rukama. Za svaku vrstu agresije postoji strategija suprotstavljanja, ali vam mora biti jasno da od takve vrste agresija ovako mala vazduhoplovstvo i ovako male države ne mogu da naprave strategiju. Jedina strategija je ne dolaziti u takve situacije. Jednostavno sam shvatio da će jedna raketa biti moja, bila 3. ili 7. Jedna je moja. Osetio sam jednu bespomoćnost i ako sam želeo da odbranim državu, da odbranim sve, znao sam da ih je više, da su došli sa zadatkom da obore ma šta prema njima letelo. Moj zadatak je bio da oborim NATO pakt. Pa bili smo dosta inferiorni samim tim, pošto smo imali rakete manjeg dometa, a oni su imali rakete koje su mogli da lansiraju otprilike preko 60 km daljine na nas. Samim tim ja moram da priđem jako blizu da bih mogao da lansiram te rakete, da bi dobio uslove za lansiranje tih raketa. To mora da bude znači ispod 30 km da bi mogle te rakete da odu. A oni su mogli na 60 km to da odrade. Znači, s obzirom na broj, na njihovu brojčanu nadmoćnost, vi ne biste mogli da nešto postignete posebno, ali biste mogli da ometate neku akciju. Znači, mogli biste da ih oterate, da ih sprečite u nameri, da recimo njihova tadašnja namera da nešto sruši i obore, oni bi morali da pređu neki drugi rezervni cilj ili bi morali da izađu iz našeg vazdušnog prostora ili sa tog dela prostora, pa bi možda naletali na neki deo gde su naše sistemi PVO i u tom smislu sam vidio našu ulogu. Nismo se plašili smrti. Nismo ni razmišljali o smrti. Važno je bilo ispuniti svoj zadatak. Možda to sada izgleda na neki način čudno, ali u tom trenutku ja mislim da su svi razmišljali da ne dozvoliti im da dođu, da nas pokore, da nas osvoje. Tako su prosto bila razmišljenja. Svrha opstanka i postojanja avijacije jeste da poletite. Sad se postavlja pitanje učinka. Učinak nije do nas, pilota. Mi smo naš posao sasvim profesionalno radili i odradili. Sad drugi faktori su tu zakazali, znate. Znalo se da će Kosovo da dođe na dnevni red. Imali smo mogućnost da izvršimo remont aviona, ne samo 29-ke, nego 20 jedinica, koji bi imao mogućnost upotrebe kao 29-ke, jer bi mu ugradili radar 29-ke i naoružanja
najnovijeg za 29-ku, gde ste imali mogućnost lansiranja rakete preko 100 km. Znate šta to znači? Znači, onaj koji je odlučivao u tom trenutku imao je pravo da odluči da podigne i jedan avion i sve avione, ali nije imao pravo da podigne avion koji nije bio potpuno ispravan. Sada ćemo mi reći, svi ti avioni su bili ispravni, tačno. Svi ljudi koji su u lancu opsluživanja tog aviona su pošteno i po savesti potpisali da je avion bio ispravan kad je krenuo. Ali ta tehnika nije bila pouzdana, jer svi smo dobro znali da će, kad dođu u realne uslove, visokih napona, borbene upotrebe, njena pouzdanost biti nikakva. Znači, treba razdvojiti te dve stvari. Naša veza sa operativnim centrom i sistemima vojnim koji nam služe za navođenje nije radila. Znači, bili smo prepušteni sami sebi i elektronici koju imamo u avionu da bismo nešto uradili. Ja sam te ciljeve, neprijatelje, dobio u tom slobodnom lovu. Jedino što sam mogao da uradim je da se zaletim na njih i da ih pogodim, da kažem, avionom, ali noću to uraditi je prosto ne mogu se. Nije važno čime se brani, već je važno šta se brani. Naravno, mi nismo imali čime. Naši avioni su bili na izdisaju, neispravni. Mi u nedovoljnoj trenaži, ali bez obzira na to ponovo bih isto učinio. Bili smo u situaciji, znači ne možete vi da budete sad po strani i da dozvolite da neko tek tako bombarduje i da čini to što su učinili. Bez obzira što mi smo imali mogućnost da ih sprečimo. To je bila jedina naša mogućnost da ih sprečimo, znači to što smo uradili. Ja to gledam s jedne strane da je u to vreme bilo ljudi koji su branili sistem, ljudi koji su branili svoje položaje i mogu slobodno da kažem nas koji smo branili narod. Možda će da ispadne opet na neki način smiješno, ali čovjek se seti što sam ja imao prilike kad su bombardovali, kada su padale bombe ovde oko aerodroma. Zadesi se jedno veče sa mojim sinom koji je imao tada svega 4 godine i tražio je: tata, legni na mene da bi me zaštitio od bombi. Mislim da je taj potez svih nas koji smo poletali bilo upravo to za zaštita naše dece.